A mi jesmo prošli ne sada, sada smo doživjeli jednu pobjedu, ali smo u Nemačku prošli ko na Hejsel od Argentine. A to fudbalski, da? Da, ko na Hejsel. I bio je bukvalno za nas, Argentina je za nas bila. I još nešto, mi Holanđane, nikad, i sada smo se našli sa Holanđanima. Mi smo imali otvoren put u polufinalu, to stoji. Ali, prvo je trebalo savladati Australiju. To ja ni htio da kažem. To je sad pitanje... Ne ja ni ti, nego bilo ko. Izvini, ali za mene je najveća glupost kriviti Stojkovića za drugi gol. Najveća glupost. On pravi penal Nemcima, a onaj ga pusti 20 metra da vuče loptu i da raspali bombu sa 30. To je sve kriviti njega sad. Ne. Za mene je najveća glupost, pazi, kažu Antik ima 57.000 evra platu. Ja ne krivim nikom. Ne žutiš. Ja ne krivim nikom više od sebe. Ne krivim ja krivim Stoji koliko. Ja krivim samo jedno, naš mentalitet. To krivim. Jer Šta da radimo? mi smo takvi... To su pričali za Novi Zeland, ja to pričamo još odavno. Ono, uplašimo se, vodimo, bezbedimo, kao čuvamo prednost. Meni je bilo jasno... Meni je to glupo. Sa Novim Zelandom, kad sam ja vidio... Ne Novi Zeland, još pre toga se primetilo to. Primetili su neki... Landa Vrinoću, imamo strah od očekivanja. Mi smo imali, stvorena je takva tenzija. Kao da mi mora da odemo. To, moraš da odeš u polufinalu. To nam je to glave. Ja sam upravo... Jesam upravo. Takva je tenzija stvorena. A još pogotovo, kad smo tukli Nemačku i kad prvo sad je bilo a to je bio naš najčešći sve rekao i potencijal, to je ti biti naš najgori meč. Nema to veze. Ma ima mišlju. Pa u toj utakmici nije. Sve te utakmice smo mi pokazali slabo. I to jesmo pobedili Nemačku. Ali mi pa to je bila i greška. Čekaj sad, slušaj. A koji su? Mi smo igrali 11... Primjer, Nemci osvoje svetsko prvenstvo. Nema teorija da prvo pođe... A mi smo jedini pobedili Nemci. To će biti savladoveć po svetskog prvaka. Ali... Lepo zvuči. Mogu da vam kažem nešto ozbiljno? Da. Miša je počeo da priča, ali jesi ga ti prekinuo. Jesi. Jesam, kažem da je zvuči. Ne sam ja. Mi... Pa 80 kusur minuta smo bili bolji od Gane. Igrali smo. Izgubili smo igrom slučajeva. Situacija. I to je to, gotovo. Ćao. Protiv Nemačke. Mi smo dobro igrali dok smo bili egal. 11-11. Posle 11-10 mi smo imali sreću da damo posle 3 minuta gol, 5 minuta možda. Da, ali mi smo posle gola igrali očajno. To niko do sada... To sam ja prvi rekao. Ne, mi smo igrali očajno čovječe. Ne može ekipa koja ima 11 igrača naspram 10 i vodi 1-0 da igra onako slabo. Da se mi molimo Stojkoviću i Bogu da se odbrani penal. Mada sam ja iskreno i tad sam bio mnogo miran, jer sam znao i ako gubimo, ako bude 1-1 da se bijemo 2-1. Lični kvalitet, ekipni kvalitet imamo. Do gola, da smo pobedili Ganu, igrali bi četvrtfinale pozdrav. Ljudi, nama je falio najmanje. Da smo pobedili Ganu. I naletili bi na Holanđane koji bi nas sad. Nema veze, ni četvrtfinale je puna kapa. Da smo pobedili Ganu. Ali trebaš da zaslužiš to. Ideš u drugo kolo i... A šta sam ja rekao? Će prsnemo od Gane, će bijemo Nemačku i će da zaglavimo sa Australiju. Jer meč sa Australijom je u stvari bio najgori meč po nama. Evo zašto. Sad će kuj da vam to obrazuje. Ali da smo pobedili Ganu, kako bi igrali s Nemačkom? Nije bitno uopšte. Nebitno kako bi igrali s Nemačkom, trebalo je dobiti prvi meč sa Ganom. To je trebalo. Ti čekaš Australiju zadnji. Uzmeš X ili da pobediš. Da bi išao u drugo kolo. Da. Postoje je finta da mi sa 3 boda odemo dalje. Ima ta finta. Ali, pošto se mečevi sada igraju ovako kako se igraju, zbog onoga Nemačka od 0,80 duge i mi Španci 80 duge i Irci i Španci. Pa... Koji je Severna Republika? Severna. Pa Džević.
Glenix Nice, Nelson Price, Lilian Brady, Sada Stephen, Tugeti, Dirigis. Jel to koji da ti kažem? Ništa nova. Jel, a za Rajsa, Nelsona Price-a, Olivia Brady-a, Sandrona Stapletona, koji je igrao u Sampdori i posle. Da, ali ja ti kažem kompletno irsku reprezentaciju. Sad moći da vas ja pitam jedno. Lepo ti, Mišo, kažeš, mi smo protiv Nemačke odigrali kako smo odigrali. Da smo im zakovali go kako smo zakovali, ali ne zaboravi ovo, kako smo i mi i Francuzi otišli na svjetsko prvenstvo, da su se isto tako zapili. To ne zaboravi. Evo kako smo mi otišli. Zahvaljujući onom penalu koji nije bio penal za vas, uzgled budi rečeno, a onda Francuzi su otišli zahvaljujući Ručiterija Anrija. Obilo vam se o glavu i nama i Francuzima. Može li to neko da porekne? Nije nama uopšte. Kako nije? Obilo se po još kako? Ne lupo i glupost. Razuveri me. Pa prvo, taj penal nam nije poklonjen, taj penal je bio ili nije... Taj penal uopšte nije bio za nas. To je studijska odluka. Da. Dalje, da nije bio taj penal, utakmica bi se igrala dalje. Tačno, i onda bi bili razrešeni. Prva bi bila x ili 1x. Bila bi dvojka. Jer si ti zaboravio da su isključili gol. Ja gore ne pričam o fudbalu trenutno. Tačno. Naš fudbal je takav kakav jeste i da mi nismo... Uopšte nije loš. Ko bre nije loš, bre? Uopšte nije loš. U kom vremenu pričam da nije loš? Da li sada ili pre 4 godine? Sada, upravo sada. Koliko nije loš to sam vidio protiv Australije? Ja sam lepo rekao. Ja sam na 2-0 za Australiju. Navio da ste imali 4-0. Tačno, pošteno rečeno. Znaš zašto? Ja sam bio smestan i ti mi rekli smo u Australiji. Jer mi nismo imali u grupi Australiju, nego Englesku u drugom istanju. Ne možeš ti da očekuješ način na koje smo bio otišli na svetsko prvenstvo, da se ne lažemo sa tim. Da se ne lažemo sa tim. Kad smo bili ništa gori u drugi. Izvini, ali nama se potrefile dve činjenice da su Francuzi odigrali 2 ključna meča slabo sa Rumunima. 2-2 i 1-1. Ja se sećam. Da su dobili Rumune barem u Parizu, mi bi igrali onaj pakleni revanš sa Ircima. Da li bi mi prošli Irce u ovom izdanju? Evo ima tu, imamo. Ima crni, moj. Nije tvoj, nego moj. Nego je... A ne, ima tu jedan moj. A da, možem, da.